Ti isto čitaš dosta o istoriji, zar ne? Da, pa ima raznih knjiga, raznog štiva za to, ima sada puno vremena. Trenutno čitam srpsko-srpski rečnik od Radovana Damjanovića. Veliki pozdrav za gospodina Damjanovića i gospodina Deretića i Vidojevića, koji izuzetno štivo imaju o istoriji Srba i koje me jako interesuje i to ovih dana čitam.